ljubljeni moji. Pa gde ste? Ja kad vas vidim i kad vidim ljude u crkvi, ja vidim gomilu talenata. I tačno mogu čak i da vidim nad pojedinim ljudima ono što je nad njima od talenata, a da ti ljudi nekad i nisu svesni toga da mogu to da uzmu i da koriste. Ali dobro, zato je tu crkva, zato je tu reč Božja, zato mi tu i propovedamo da dođemo svi do punine Hristovog rasta, da stvarno može to da se koristi. Duše Sveti, hvala ti što ti preuzimaš kontrolu i Duše Sveti, hvala ti što si ti prvi. Hvala ti Isuse što si ti prvi. Hvala ti Oče moj što si ti prvi. Hvala ti Gospodi, ti budi prvi u našem životu. Ja molim danas da se skloni svaki teret, svako opterećenje, Gospode, između tebe, Oče, i nas. Ja te molim da se svaki pritisak skloni. Ja te molim da svaka barijera pukne u Isusovo moćno ime. Da dođemo, Gospode, u blizinu očeve ljubavi. Haleluja, Isuse moj. Hvala ti, Duše Sveti. Hvala ti što se ti brineš za tvoj narod. Amen. Amen. I zadnjih mesec dana, kako god krenem nešto da govorim, stalno me Duh Sveti potiče da pričam o njemu i ne mogu nikako da idem u drugom pravcu, jednostavno moram da govorim o njemu. I o njegovoj prirodi i o tome kako se on nastanio u nama i o tome šta on može da uradi, a ne šta mi možemo da uradimo. Baš sam juče pročitao neki preključak, ne znam, nije neko izbacio na Facebook, ono, ne radi se o tome šta smo mi uradili za Isusa, nego šta je Isus uradio za nas. Koja ono zamena teza, čoveče, kako čovek može lako da upadne, znaš, u ono šta ćemo mi da uradimo za Isusa. Pa on je svoj život dao za tebe i mene, mislim, dobio si život kroz njega, dao ti je slobodu, dao ti je sve što ti je potrebno. I kad sam razmišljao o ovoj temi koju bi danas mogao da podelim crkvi, došlo mi je samo o rečenica kao loša slika o sebi. I onda razmišljam, pa stvarno, kad sam malo ušao dublje u tu temu, mislim i ući ćemo, ajde, kroz reč, počeo sam da gledam kako hrišćani i dugogodišnji hrišćani, imaju lošu sliku o sebi i onda donose neke odluke, neke stvari i onda ih to prati. I onda se ja pitam, pa jer ti ljudi razumeju silu Duha Svetoga, jel ti ljudi razumeju šta je Duh Sveti uradio ili to toliko, ta loša slika o sebi treba da vlada nad tim ljudima da bi ovo je, ljudi, milost. Ovo je milost. Odrastete sa nekim, razumete? Ja i Kolja se znamo od četvrte osnovne. Sećam se da sam se preselio tu na bulevar sa Telepa i prvo sam se potukao sa njim u školi. I onda smo krenuli da se družimo. Posle je naš život krenuo da teče. Ja ga danas vidim, on dva sina, ja dvoje dece, mislim. To je milost Božja. To je milost Božja kad ti gledaš ono kretanje duha. I ja sad samo ne bih voleo da, a isto tako gledam kako ljudi zbog pogrešnih i zbog te loše slike o sebi i zbog pogrešnih odluka umanjuju autoritet i silu Božju koja je u njima. I onda donose neke odluke koje ih ono prate. Čak su katastrofalne. Pa se završi na alkoholu, pa se završi na ovome, pa se završi na onome. Mislim, to je pravac u kom mi ne treba da idemo. To je pravac u kom mi ne treba da idemo kao hrišćani. I ja kada stanem za propovedaonicom, mislim, moj život, ono kada što hodam sa Hristom i to, i ja ne mogu, i ovde, i ovu crkvu, ja ne mogu da se zaustavim na ovome da mi samo dolazimo u crkvu i da je to to. Ja stvarno verujem u petostruku službu. Ja stvarno verujem da telo treba da dođe do punine Hristovog rasta. Ja stvarno verujem u planine uticaja. Ja stvarno verujem da hrišćani treba da uđu u sve delove ovoga društva. Ja stvarno verujem da hrišćanin treba da uđe u politiku. Da bude biznismen, koji što jesmo većina nas ovde. I hvala Bogu na tome. I tu se klima i menja, pogotovo u ovom gradu.
da si i biznismen i da možeš da služiš svom Ocu nebeskom. I ne samo to, nego da njegovo kraljevstvo dolazi preko tebe na ovu zemlju. Kroz silu Duha Svetoga koja je u tebi. Jer gde god da ideš, taj miris mora da se širi. Da li ja bio u biznisu? Da li ti ono radio kao doktor, kao doktorica? Da li predavala u školi muzičkoj? Bilo zamenik direktno. Razumeš? Bog ti daje, vidi, većini ljudi je Bog već dao ono planinu uticaja. Većini ljudi. Ali negde, zbog loše slike o sebi, verujem da većina ljudi ne koristi puninu onoga što Bog hoće da uradi kroz nas. Ja stvarno, ovo što govorim, i samo sam teo, isto sam imao poticaj jedan, za ljude koji mole u duhu, da se otvorite, jer Bog hoće da poruči nešto ovom gradu tako i šire. I verujem da Bog, isto sam video u duhu, da Bog odabira ljude i da ih priprema za stvari koje će se desiti. Video sam gomilu ljudi koji se pripremaju na jedan poziv da će krenuti da rade. Ja ne mogu da prihvatim da mi ne možemo da zauzmemo ovaj Novi Sad kao hrišćani. Ja, moj um to ne može da prihvati. Moj duh to ne može da prihvati. To treba da bude stav. Mislim, malo sam sad otvorio zbiljniju temu. Većina vas je ovde dugo već hrišćani, nema ovde puno mladih, ali da mi razumemo kada pričamo uopšte iz reči Božije, kada uzimamo njegovo ime u svoja usta, kada smo ispunjeni njegovim duhom, šta Bog može da uradi kroz tebe i mene? I onda kada govorimo o ovim stvarima, kada govorimo o tim planinama uticaja, stvarno verujem da će Bog, ono da mi treba da uđemo biznis, zdravstvo, sudstvo, gomila stvari, evo šta kome god, ono ko razume, može da se pronađe u nečemu, u čemu. I to je tvoj talenat koji je Bog već stavio u tebe. I zašto bi ja tražio neki drugi talenat kad je Bog sve već stavio talenat u mene, samo ga ti kreni da ga koristiš i Bog će ti samo pridodavati. Jer onome koji ima, daće se još. A onome koji nema, uzet će se i ono što ima. I baš sam prošle nedelje slušao jednog, da li je pesnik, ne znam, zamislite, on uzima ovu tezu, odnosno istinu Božiju, ali je njemu to teza i on donosi zaključak na osnovu ovoga. On čovek ne poznaje Bibliju, ali ovu rečenicu govori. Zašto ja da dam nekome što nema? Taj će to uništiti. A ako dam onome što zna da napravi, već ima, taj će to umnožiti. Ja rekao, pogledaj ovo. Ovo je čovek, ono garant ne zna ono šta govori. Mislim, ne zna da govori iz reči Božje, da to piše u Bibliji. I to vam je to. Ja sad samo ovo govorim, ne da nekog umanjim, nego da ga potaknem da koristiš ono što je Bog već stavio u tebe. Znači, da ti možeš neke stvari da uradiš, jer onda ti razumeš da to nije u tebe, nego da je Hrist u tebi nada slave. I onda će te Bog voditi iz slave u slavu. I kada i onda razmišljam o toj lošoj slici o sebi, kako to negde može da ti se i kroz život zakači. Ajde, tako sam to doživeo. Bukvalno ti se zakači i to te prati i ti sad ono, znaš, ej, pa nemoj ja sada da govorim. Ej, pa nemoj ja sad da uradim, nek neko to drugi uradi. Pa nemoj ja sad da nekom tu svedočim, nisam ja dovoljno dostojan ili nisam ja ono dovoljno duhovan, što su laži demonske, naravno, ko je dostojan, mislim, ko je duhovan. To su stvarno stvari koje ne trebamo na taj način da gledamo. Ti iz posvećenja dolaziš do duhovnosti. Ti iz posvećenja dolaziš do bližine i prisutnosti njegove. I onda zbog njegove prisutnosti ti više stvari neke nećeš raditi. To nije na silu da ja ono ne znam koliko sebe sada maltretiram, izlostavljam, da ne radim neke stvari. I iznova ćeš ti padati na tome zato što je to sve borba u telu. To je sve borba u telu. Ali Duh Sveti koji je u tebi može da te preokrene u jednoj sekundi stvari i tvoj život samo da krene u pravcu prema krstu gde treba da ide.
Jel razumete, jel razumemo mi to? To je odluka, ali duhovna odluka, ne telesna odluka. Jer kad god budeš pokušao neke stvari da izvedeš, ja sad to moram, ja sad to moram da odvojim od sebe. Ok, to je dobra misao i to je dobar pokorak ka rešavanju nekih stvari, ali iz moranja ćeš ti samo padati sve niže i niže. I ti ćeš samo zbog tamo neke loše slike o sebi koja ti se desila, će iskoristiti tu priliku i želeće samo da te drži zarobljenom dole. A Duh Sveti, šta on želi? Da te osposobi. Jer on te je već opunomoćio za stvari koje su ispred tebe. I sad, ovo sam planirao na kraju da pročitam, ali moram sada u Jeremija. Jeremija 1. Jeremija 1, četvrta glava. Ovi stihovi su, ove nedelje mene prodrmali, ovi stihovi su, ove nedelje mene promenili. Kaže, znao sam te pre nego što sam te u utrobi majčinoj oblikovao. Odvojio te pre nego što si se rodio. Za proroka narodima odredio sam te. Avaj Gospode, rekoh ja, ne umem da govorim, još sam dete, ali Gospod mi reče, nemoj da govoriš, još sam dete, ti treba da ideš kome god te pošaljem i da govoriš sve što ti zapovedim. Ne plaši ih se, jer ja sam sa tobom i izbavit ću te, govori Gospod. Onda Gospod pruži ruku i dotače mi usta, pa mi reče, sada sam ti stavio svoje reči u tvoje usta. I sada, slušaj sad ovo dalje. Evo danas te postavljam nad narodima i carstvima da čuješ, da čupaš iz korena i da rušiš, da satireš i da obaraš, da gradiš i da sadiš. Dođe mi reč gospodnja Jeremija, šta vidiš? Vidim badem ovu granu odgovorih. Dobro si video, reče Gospod, jer ja bdim nad svojom rečju da se ona ispuni. I onda mi je došla slika. Kada, zamisli, čitaš reč, dok ti čitaš reč, kaže Gospod da on bdi nad svojom rečju da se ona ispuni. Neke stvari su se desile, a neke stvari će se ispuniti. Svaka generacija će imati i svog Jošu i svog Kaleba. Zato ja ovo i propovedam. Zato što ovde sedi i Jošu i Kaleba. Zato što ovde sede i apostoli, i proroci, i učitelji, i evangelizatori. Ma ne samo ovde. Sede ono u ovoj Srbiji, po crkvama. I sad neću da pričam o toj promeni, ono, iako sam, ono, gomilu tema mi se, lomilo kroz glavu, stvarno, ako mi želimo da vidimo, odnosno kako ćemo da zauzmemo ovaj grad, pa mi moramo neke stvari da donesemo kao promenu, neki da prihvate, a mi da donosimo. Prvi mi treba da se promenimo da bi to doneli. I ajde, sad neću da idem u to, ajde samo da se vratim na loše slici o sebi. E sad, samo sam teo da dam, ja sad neću da idem u dubinu da ode sad da kopam po nečijim ranama. Stvarno, ne želim to da radim, ono. Nije mi služba sad u tom pravcu. Ali, hoću samo da pričam o tome, da Bog vidi tvoje rane prvo to. Da Bog zna kad si ti bio povređen, zato što je On bio povređen. Da Bog zna kad si ti bio sramoćen, zato što je On bio sramoćen. A Bog sve to zna. I šta misliš sada? Šta misliš? Da je nas Bog spasao, da ti i dalje hodaš tako sa oštećenjem nekim, kao da šepaš ono zbog nekih povreda i rana. Ili smatraš da Duh Sveti može da te oslobodi sada, ovog momenta. Ne sutra, ne dok traje post, sad, ovog momenta, Duh Sveti može da te oslobodi. Od svega onoga što se nakupilo, od svake one slike koja želi da te maltretira i muči.
I zapitaj se, ako neke stvari radiš, koje ono prvo štete se tebi? Prvo štete tebi. Ja znam, kad sam se obratio, kad sam završio program, znaš to, idemo, ura, sad ćemo mi svima ono Biblijom u glavu, dodaramo sve, i onda sam u jednom momentu, imali smo jedan sastanak gde sam ja rekao, ali kako oni mogu da ono, da ne znam, da zapali cigaru, ne znam, da tu. I onda mi je tada pastor rekao, stani, smiri se, ne greše oni protiv tebe, greše oni protiv svog tela. I nemoj tako da osuđuješ ljude. I posle mjesec i pol dana sam se ja napio. I onda sam shvatio u stvari da je i dalje sam u telu. I da dalje imam loše slike o sebi. I da dalje imam gomilu stvari koje me prate iz prošlosti i još nisam Bogu dozvolio da me oslobodi u potpunosti i da bi bio kao Jošua, kao Kaleb. Zamisli ti koliko Bog hoće da te iskoristi, a mi ne dozvoljavamo Duhu Svetom. Ne radi se o tome da li Duh Sveti hoće, nego da li mi dozvoljavamo Bogu da On to uradi. I onda mi je Bog pokazao priču o Petru. I u Matejevom evanđelju, Matej, Matej 26:31. Kaže da se Petar odrekao Isusa. Da će se odreći njega, to je proroštvo da će to da se desi. Petar, ti ljudi su bili sa Hristom, hodali sa njim, gledali znake i čudesa, išli osvajali, gledali kako Isus oslobađa. Stvarno bili u prisutnosti Božjoj. I onda sam se ja pitao, pa kako je mogao on da se odrekne Isusa? Ja razumem da je to strašno bilo u tom momentu, da je to, znači, uhvatili su Hrista, krenuli su sad već ono da ga razapnu, sve se to dešava. I to veče, Petar kaže da je u tom dvorištu bio i da su ga neki ljudi prepoznali. I sve ono što mu Isus rekao, on je to krenuo da radi. Ne, nisam ja bio sa njim. Ne, ja njega ne poznajem. Čak su mu, kaže Petru, i glas prepoznali. I tri puta ga se odrekao kao što je Hrist nagovestio da će da se desi. I onda ja razmišljam, dobro, okej, bio je u telu, razumem, u strahu je bio. I možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali u tom momentu ta rulja, ti ljudi koji je realno, mi sad ni progone neke ni nemamo kao hrišćani. I ono što je Igor propovedao, to je, ja isto verujem da to dolazi. Zato i govorim o ovim planinama uticaja. Sad to ko razume, razume, ko ne razume, neke stvari će se dešavati zbog toga što ne razumeš šta se ono dešava, ili ćeš srediti skrštenih ruku, pa nema veze, zašto bi ja sad morao da se bunim protiv toga? Pa morao bi da se buniš protiv toga, zato što bi trebao da se buniš protiv tih stvari kao hrišćanin. Ne mislim sad da ideš javno, ne znam šta da radiš, ali u duhu da se buniš, u duhu da zastupaš i da moliš. Da razumeš šta je u tebi, da razumeš ko je u tebi, da razumeš šta Bog hoće od tebe, da ne tumaraš bez veze, da ne ideš ono posao kuća crkva, posao kuća crkva, 10 godina, 20 godina prođe. Sad je vreme, ako te sad Bog zove, sad iskorači i počni da radiš neke stvari. Nemoj da čekaš sutra. I opet ti kažem, nemoj da se boriš sam, da nešto ode iz tebe. Neka Duh Sveti to uradi. Jer kad Duh Sveti radi to, On to radi da ti ne osjetiš. I ti odjednom, pošto si se oslonio na njega, odjednom to više nije u tebi, nema vlast, nije u tvom telu. Čovječe, to nema više kontrolu nad tvojim životom. I onda ti razumeš silu Duha Svetoga na koju si se oslonio. Jer se nisi oslonio na telo. Dokod si se oslanjao na telo, stalno si padao. Ako još nisi probao ovo što govorim, uđi svim srcem u ovo, uđi u molitvi. Nemoj da čekaš ono post da bi se približio Bogu. Nemoj da čekaš, mi čekamo nedelju da bi se približili Bogu.
Pa to je zamka Sotonina koju je, on je zaveo hrišćane na taj način. Znači, ti se cijele nedelje boriš sa nekim svojim ono strahovima, grehovima i onda dolaziš u crkvu i kao ne znam ono kako se kaješ i ne znam šta se dešava i onda tu kao nešto doživiš i onda opet sljedeće nedelje se boriš i onda opet, evo sad ćemo probati ovo i onda opet, ej čoveče, a prolazi vreme. To nije sila Duha Svetoga. Sila Duha Svetoga, mi svi to dobro znamo. Kada dođe, on te u momentu oslobađa. I ti si ono preporođen. I ti se više ne vraćaš na to. Tebi reč govori na drugačiji način. Tebi reč postaje živa. Tebi stihovi odavde iskaču. Ti ih ono uzimaš ih u svoj karakter. Ti postaješ ono neustrašiv ratnik za kraljevstvo nebesko. Ti postaješ neustrašiva ratnica za kraljevstvo nebesko. Zato što razumeš prirodu Božiju koja se nastanila u tebi i meni. Haleluja na tome. O, slava ti Isuse moj. Slava ti Isuse moj. Ja ono, stalno u posljednje vreme to govorim, ono sad, možda sam već nekom nije dosadio, ali, znaš ono, ja ne verujem u to da Duh Sveti odlazi i dolazi, ono. Pa to ne piše u Bibliji, ja to nigde nisam video da piše, ja proučavam reč, ja to nisam video da piše, odakle to ljudima? A zato što ih je neko ono zarobio u nekim stvarima iz prošlosti, u tim lošim slikama i sada ti to prenosi samo u tvoje sadašnje stanje da te drži tu. Jer pazite, Sotona je lukav. Možda ne može trenutno da ti naškodi ovako fizički, ali može s ovim stvarima i tekako da te ono sposobi da uradiš ono što Bog ima za tebe. I tekako da te ono sposobi. I on je već svoj posao uradio samim tim što ti samo sediš tu i ništa ne radiš. Samim tim ono što se možda pomoliš 10 minuta dnevno i to je to. Samim tim što ćeš možda sad da iščekuješ da se nešto desi opet u telu. Ako ti u duhu ne moliš, ako ti ne naučiš u duhu da moliš, kako ćeš da probijaš granice neke? Kako ćeš da osvajaš teritorije koje Bog stavlja ispred tebe? I vidi, ove stvari se vežbaju. Ove stvari se primaju verom i ti onda kroz vežbanje i posvećenje ulaziš u to. Trening. I sada da se vratim samo na ovu priču i onda čitam dalje. Znači, Petar se odrekao Isusa i onda imamo u Jovanovom evanđelju, tu već pred kraj, Isus i Petar. Sad ide pokajanje. Kaže, posle doručka Isus upita Simona Petra, Simone, sine Jovanom, da li me stvarno voliš više nego ovi? Petar odgovori, da, gospode, ti znaš da te volim. Isus mu reče, napaj se moje jagnjad. Isus ga je i po drugi put pitao, Simone, sine Jovanom, da li me ti stvarno voliš? Petar odgovori, da, gospode, ti znaš da te volim. Isus mu reče, čuvaj moje ovce. Isus ga onda upita i po treći put, Simone, sine Jovanom, voliš li me? Petar se rastuži što ga već treći put pita, voliš li me? On mu reče, gospode, ti sve znaš i znaš da te volim. Isus mu reče, napasaj moje ovce, zaista, zaista kažem ti, kada si bio mlađi, onda mu tu proriče kako će se desiti njegova smrt, ali dolazi pokajanje. Ja ovo jako poredim sa nama. Kako tvoj ono hrišćanski život taj hoda ide. Znači ti sad ono susrećeš se sa Hristom, upoznaješ ono sve to, razumeš sve to, ali i dalje zbog tih loših slika o sebi neke stvari sebi radiš. Jer ja da nisam te loše slike imao, sigurno ne bi završio na alkohol, ne bi se opijao i ne bi neke stvari radio. I kao hrišćanin, ok, hvala Bogu, ono Bog me potpuno se oslobodio i ono već godinama mi ne trebaju te stvari da bi bio u njegove prisutnosti. Ne samo to, nego sada smatram da to stvarno hrišćani uopšte ne treba da rade. Da li vi mislite da je Jongi Cho to radio? Da li vi mislite da su te ono veliki Božji službenici dozvoljavali sebi luksus da provode vreme u opuštanju sa jednim? I pazite sad ovo, ovo ne namećem kao greh nekom sada, stvarno, ja to nikad neću odavde, to, da se samo ne razume na taj način, jer i meni je Bog oprostio. I ono što je moj zadatak je da dam to drugim ljudima. I ja znam da me Bog koristi, da mogu, da kroz moj život će drugi ljudi biti oslobođeni. I to ono, intenzivno radim na tome.
Ali ja sada ovo kada govorim, ja se sada borim sa Sotonom zato što neću da dozvolim da vlada nad hrišćanima. Zato što hoću da Duh Sveti vlada u tvom životu. Zato što hoću da te Duh Sveti oslobodi. A ne da nešto ima uticaj na tvoj život, a da to nije Bog. Ja to neću, to je telo. To mora da stane. To mora u Isusovo moćno ime da stane. Ako mi želimo da vidimo slavu njegovu u ovom gradu, ako mi želimo da vidimo ono, ja želim to da vidim. Haleluja. I stvarno verujem da će to stvari da se deši. I već se dešavaju, već promene nastaju i promene u duhu. I ok, dolazi pokajanje, ali i dalje fali nešto. I dalje fali nešto. Onda krećemo dela apostolska. Onda, odmah posle toga, posle Jovana kreću dela apostolska. Onda dam pedesetnice. Šta se dešava? Duh Sveti dolazi na učenike. Duh Sveti dolazi na njih. Oprema ih. Stvari kreću da se dešavaju. I pazite, ta oprema Duha Svetoga, koja se desila na dan pedesetnice, tad se više nikad nije zaustavila. Niti će se zaustaviti. Dok Isus ponovo ne dođe i ne uspostavi svoju vladavinu. Rekao je, ja odlazim Ocu gore, sešću mu s desne strane i postavio sam sve pod svoje noge. Sva poglavarstava, sva tame, sve sam postavio pod svoje noge. Sišao sam dole u podzemlje i uzeo sam ključeve smrti. Ja sam Alfa i Omega, ali ću vam dati Duha Svetoga da bude u vama dok ja ne dođem. E to se ljudi desilo. To je ono što piše u Bibliji da se desilo. I onda vi vidite Petar i Jovan. Petar, koji se odrekao Hrista, posle se pokajao, tu još se on batrgao u tom telu, još je on imao problema, lošu sliku o sebi, što bi ja rekao. Ali, evo, samo da pročitam ovo iz dela apostolskih, druga glava, 17. stih. U poslednje vreme, kaže Bog, izliću na sve ljude svoga duha, pa će vaši sinovi i kćeri prorokovati, mladi ljudi imaće viđenja, starci će sanjati snove, tako ću u one dane izliti svoga duha na sve sluge i sluškinje. To će prorokovati, učinit će se da se pokaže čuda, pojave gore na nebu i znaci dole na zemlji, krv, vatre i oblaci dima, sunce će potamneti, a mesec pocrveneti. Kao krv, pre nego što dođe veliki i slavni dan gospodnji, svako ko zazove ime gospodnje bit će spašen, haleluja, haleluja. Svako ko zazove ime gospodnje bit će spašen, haleluja. Ovo je naše, ovo mi treba da radimo. Ovo mi treba da radimo. Da ljudi zazovu ime gospodnje i da budu spašeni, haleluja. Mi ne treba da se bavimo sa stvarima iz tela, mi treba da se bavimo sa stvarima iz duha, jer Duh Sveti je u tebi i možeš da uradiš stvari, ono što ti On govori da uradiš. Jer Hrist u tebi nada slave. Ne za tebe, nego za ljude i oko tebe. Ne samo za nas, za našu crkvu. Kako smo mi lepo crkvu sredili, kako smo mi sve to uradili. I slava Bogu na tome, ja ono, gde god da idem, ja ću svima to reći. I ja stvarno verujem da mora doći do promene, jer i crkve, ako žele nešto da urade, moraju da krenu od osnovnih stvari prvo. Da se vidi promena fizička neka. Pa će onda, ali fizička promena ti govori duhovnu promenu. To ono kako se ti, ono što manifestuješ, to je u tebi. To je ona duhovna promena koja dolazi na Božji narod. I onda nema loše slike o sebi. E, šta se nama desilo, ne znam, ovaj nam je ovo uradio ili ovaj nam je ono uradio. E, to je prošlost, ono, Bog te poziva na budućnost, čoveče. Šta Pavle kaže, ono, ne okrećem se ja za onim što je iza mene, nego se ispružam kao onim što je ispred mene, ne bih li dohvatio na ono na šta me je Bog pozvao. A svako zna na šta ga je Bog pozvao. I onda ono, zar postoji onda prepreka da se ti odrekneš nekih stvari? Zar postoji onda prepreka da ti odbaciš nešto od sebe ovako sa silom Duha Svetoga koja je u tebi, jer to više nije od tebe nego je od njega i više se ne boriš ti nego on? Zato što ti više to ne moraš da radiš. Jer je on vladar tvoga tela. Kaže da je naše telo hram Duha Svetoga, otkupljeno i očišćeno krvlju Hristovom. Otkupljeno i očišćeno krvlju Hristovom. A ja još da se bavim sa glupostima i da dozvolim da nešto remeti moje telo. Pa ovo telo je hram Duha Svetoga. Tvoje telo je hram Duha Svetoga. I tvoje telo je hram Duha Svetoga. I telo ne treba da se prlja.
Zato što Duh Sveti živi u tebi. Ali opet ti kažem, dok god se budeš borio u svom telu, ti ćeš uvek padati. Jer ovo je duhovna borba. Gde ti razumeš u duhu šta se tebi desilo? Gde ti razumeš pobedu koju je Hrist izvojevao za tebe i mene, za Boži narod? Ako on kaže da je sve podložio pod njegove noge, ako Isus kaže da je on ono sveštenik nad sveštenicima i da ljudi nisu mogli ono zbog starosti svoje da obave tu svešteničku službu, pa su se prebacivali. A on je sveštenik nad sveštenicima. I šta dalje kaže? Da smo mi carsko sveštenstvo, izabrani rod, da donosimo objave ovde na zemlju. Jer ti kada imaš odnos sa Duhom Svetim, ti dobijaš objave koje trebaš da daš, usmerenja, proročke reči za narod, za narode, za crkve, za crkvu, za svoju kuću, za svoj biznis, ljudi moji. Pa biznis ne možeš da pokreneš bez proročke reči, ono kao hrišćanin, poješćete sistem. Da li si razmišljao ti o stvarima da Bog hoće da ti ovo... Ja vam ovo govorim iz ličnog iskustva, ja ne govorim sad ovo... Ja imam proroštva za svoj biznis. Na neka proroštva sam stao. I onda se desilo, i okej, okay, i Bog nam daje stvarno autoritet, ono da možemo da uđemo u ovaj grad i na taj način i da možemo ono da se čuje naš ovaj glas. I da ti imaš priliku da sediš sa nekim ljudima i da svedočiš i da kažeš ono ko si, šta možeš, šta je Bog uradio u tvom životu. I sad da nastavim samo dalje, ovo je jako bitno. Kaže, iscelenje hromog. Sad, Duh Sveti, kad je došao na Petra i na apostole, učenike, kad su oni bili opremljeni. Sad zamislite vi s kojom vatrom oni idu da rade, ono oni kreću, to je neustrašivost, jer više, vidi, nema više lošu sliku o sebi. Više ga nije bitno da li će da pogine, više ga nije bitno da li će neko da ga kamenuje, više ga nije bitno da li će neko... Šta Pavle kaže? Jer vi znate da su Pavla bacali u nesvest i ja verujem da, da ga je Bog oživeo par puta. Ja verujem u ovo. Do te mere su ga zlostavljali da je bukvalno mrtav bio. Jer to vreme nije bilo normalno zlostavljanje nad hrišćanima. Samo da se razumemo kada čitamo Bibliju. To nije bilo normalno šta su njima radili. Koliko su ih mučili, maltretirali, kamenjima zasipali. Nisu im dali pravo glasa. A oni su ipak bili neustrašivi. Šta Pavle, po Bogu, šta on radi? Svako ko je dozvolio da Duh Sveti dođe na njega, postoje neustrašivo ono oružje za kraljevstvo nebesko. Neustrašivo oružje za kraljevstvo nebesko. I sada, evo, još malo pa ćemo tamo polako završiti, ali ovo je sada bitno. Iscelenje hromog. I Petar i Jovan, sad zamislite vi njih dvojicu, ja ono mogu da ih samo zamislim, ono nekoj garderobi u nekim vidu, oni furaju sa Duhom Svetim, sad znaju oni šta je u njima. Kaže ono da je Petrova senka padala i da su bolesni ozdravljali. I sad oni idu tako sa istinom koja je u njima da nagoveste kraljevstvo nebesko. I ne samo da ga nagoveste, nego da i pokažu. Jer im je Isus rekao, stavljam u vas silu da idete i da činite ove stvari. Da slepi gledaju, da mrtvi ustaju, da hromi hodaju. Stavljam u vas Duha Svetoga da ovo možete da radite. Stavljam u vas Duha Svetoga da ove stvari možete da radite. I sad njih dvojica dolaze ispred tamo hramskih vrata, idu u hram da se pomole, što da ne, mislim tamo ko sad mi da odemo negde u... Eto, u neki grad, tako da, a kad odete u Bosnu, tamo uđite u neku crkvu. Puni Duha Svetoga. To nemoj tu džami. I ovaj, i kaže, jednom su Petar i Jovan ulazili u hram i bilo je vreme molitve. Bili su oko 3 sata popodne. Baš tada su unosili nekog čoveka hromog od rođenja. Njega su ljudi svakog dana donosili do hramskih vrata zvanog Divna da ga prosi milostinju. Od onih koji dolaze u hram, kada je
video da su Petar i Jovan hteli da uđu u hram, zatražio je od njih milostinju. Petar i Jovan su uprli pogled u njega, a onda Petar reče, pogledaj nas. Hromi čovek ih je pažljivo gledao, očekujući da mu udele neku milostinju. Petar mu međutim reče, nemam ni srebra ni zlata, ali ono što imam, to ti dajem u ime Isusa Hrista iz Nazareta. Ustani i hodaj. Petar zatim prihvati hromog za desnu ruku i podiže ga. Istog trenutka su mu očvrsnula stopala i gležnjevi. I onda je sa apostolima ušao u hram i krenuo da slavi Boga. Jednu stvar koju sam tek prošle nedelje primetio u ovom stihu je da uvek sam govorio u Isusovo ime ustani hodaj. Uvek mi je to bio akcenat. Ali to nije kraj. To nije kraj. Ono što je akcenat je da je pružio ruku. Da je pružio ruku i da mu je pomogao da ustane i onda su mu tek ojačali gležnjevi i onda je krenuo da hoda. Razumete? Zamisli ti koliko Bog hoće da te iskoristi. Da nekom kažeš ustani i hodaj, da mu pružiš ruku i da ga dovedeš, da ga vodiš. Zato što je život u tebi. Zato što je Sin Boži u tebi. Zato što je Duh Sveti u tebi. Jer to nije od tebe, nego je to Boži dar. To nije ono naša pravednost. To je milost njegova i njegova pravednost po kojoj mi živimo. I onda više ne živim ja, više ne živiš ti, nego Hrist živi u tebi. I sad, ja kad pričam ovo, ja znam sad ono, običan čovek kada sluša ove stvari koje mi govorimo. Malo je to i preteško i sad malo tu možda ne može ni da razume ovo. Ali ono što mi treba da razumemo je da Duh Sveti želi da ti pružiš nekom ruku i da ga povedeš u nešto novo. Da mu pokažeš Isusa, da mu pokažeš ljubav. I ja sam prošle godine imao jednu konferenciju u Beogradu i konferencija je bila na Slavi. Hram Svetog Save je na 5 minuta odatle. Nedelju ujutru neki ljudi su otišli tamo sa te konferencije, malo da se prošetaju da vide Beograd, pošto nisu odavde. Bio je jedan čovek u invalidskim kolicima ispred hrama Svetog Save i prosio je. Oni su došli i rekli su mu, nemamo para, nemamo srebra, ali u Isusovo moćno ime, ustani i hodaj. I čovek je ustao i počeo da hoda. I to nije kraj, nego su oni njemu pružili ruku dalje. Oni su njega, ajde, na neki način mentorisali. I ja baš sam nedavno video, taj čovek je ono, se zaposlio, on osmeh sa lica ni danas ne skida. Razumete, ljudi? Nije dovoljno samo da mi dođemo i da kažemo u Isusovo ime ustani i hodaj. Iako to Bog hoće da radi. Ali ako ti ne pružiš tom čoveku ruku, ako ti njemu ne daješ taj život koji je u tebi, ako ti ne uzmeš taj život koji je ispred tebe, ja o tome danas ovde propovedam i pričam. Jel mi sad razumemo koliko to telo, koliko te loše slike tamo negde što su se zakačile, što su se desile, hoće da omalovaže Božije delo koje se desilo nama. A to je da si ti bio mrtav, da sam ja bio mrtav, duhovno mrtav, da si bio u grehu i da je Isus došao u tvoj život i da te je oslobodio. I prolaze godine, a kako ja imam osjećaj prema tome. Šta se to desilo da se ja vraćam ponovo na telo? To ću ostaviti samo kao temu za razmišljanje. Ja opet kažem, neću da upirem prstom u nikog. Moj cilj nije ovde da osuđujem ljude. Moj cilj je ovde da Isus Hrist te podigne. I da ti budeš stabilna osoba. I da ti budeš onamo tamo gde tebe Bog i mene hoće. Jer mi to razumemo kao crkva. I sad ti razumeš kada sutra budeš došao i krenuo ovde na post. Ti možeš da kažeš, Bože, molim te, treba mi tvoja prisutnost.
Bože, molim te, treba mi tvoja prisutnost. Ja ovako više ne mogu da hodam. Ja, da imam masku, kako je sve u redu i da dolazim u crkvu, ja tako više ne mogu da hodam. Ja tebe molim, Gospode, da ti skloniš svaku lošu sliku koja se meni desila. Sve ono što sam video loše, sve ono što me maltretira i muči, ja želim, Bože, da uđem u tvoju svetu prisutnost iz koje ću crpeti svetost tvoju i biti osoba, ono koja želiš ti da budem ja, Gospode moj. Evo, ja ne znam sam, Bože, ti me nauči, ti me poduči, duše sveti. Ja ne znam više sam. Evo, borio sam se, borila sam se. Ja ne mogu više sama bez tebe. Pazi, mi možemo, znaš koliko mi možemo da teramo? Pogotovo ovde ovaj narod balkanski. Nama je, ma bre, nama je u prirodi da teramo. Razumete? Nama je u prirodi da smo čvrsti. To su geni naši. To je tako na ovim prostorima. Nama je u prirodi da budemo čvrsti. Ali nije ono kod Boga to što će ja biti čvrst. Kod Boga je to što ću ja njemu da dozvolim da on radi na mom srcu i da ja ne budem više ona osoba što sam bio i pre nedelju dana. I onda ti ideš iz slave u slavu. Nisi se ti jednom promenio pa je kraj. Jer Bog neke stvari ne može ni da iščupa iz tvog života odmah. Jer zna da ne možeš tog momenta da poneseš to. Bog zna sa svakim kako treba da radi. Pa Bog zna tvoje srce. Pa čitao sam ono, pa Bog te je oblikao još u majčinoj utrobi. On te je poznao, on me je poznao. On te je pozvao na kraju krajeva. Pa nije to od nas, nego je od njega. Pa ne dolaziš ti u ono, ne znam, e, trebam da dođem u crkvu, to tako treba. Okej, disciplina je ono isto dobra stvar. Ali bez korišćenja sile Duha Svetoga koje je Bog stavio u tebe i bez razumevanja ovoga što ja govorim, ja kao generacija ne možemo daleko da dobacimo. Razumete? I imam, nisam sad ni čitao propoved, ali sam upisao ovde o Jošuji. Nije imao lošu sliku o sebi. Nije imao lošu sliku o sebi on i Kaleb. Ušli su u obećanu zemlju. Uveli su Božji narod. Dobili su zemlju u posed. Razumete? Ljudi, među nama sedi i Jošua i Kaleb. Među nama sede Božji ljudi, svi smo mi Božji ljudi, ratnici. Hoću samo jednu stvar da ti kažem i sa ovom hoću da završim. Ustani i hodaj. Veruj mi. Ustani i hodaj. Ovo govorim tvom duhu, a ovo ne govorim tvom telu. U Isusovo moćno ime iz Nazareta, ustani i hodaj. Neka tvoj život više nikad ne bude isti. Uzmi ono što Bog ima za tebe. Nemoj da uzimaš što ovaj svet ima za tebe. Uzmi što Bog ima, a Bog ima dobre stvari. Naume mira, planove mira za tvoj i moj život. I zamisli ono, kad to on opremi. Onda će i tvoj biznis da cveta, onda će i tvoja služba da cveta, onda će i tvoja porodica da cveta, jer Bog je ono u odnosu sa svim. Čoveč, ako ono imaš nekih problema, zapitaj se o tim stvarima, zapitaj se o ome što čemu govorim. Ono koliko mi u stvari vremena imamo da gubimo na neke stvari. I okej, okay, evo, neću više da idem, hoću samo da ostane ova istina, da stvarno razumeš ovu rečenicu u duhu i to stvarno verujem da mi je sad došlo, dok propovedam, ustani i hodaj. Ispred nas je naredna nedelja, ljudi donesite odluku svako lično za svoj život. I nemojte mi da Boga i Duha Svetoga ograničavamo šta će on da uradi. I nemoj mi da planiramo kad će da se desi oslobođenje nama od nekih stvari. Jer Duh Sveti može sad na ovoj službi to da uradi. Amen. Amen. Sad može da uradi. Tako da eto, molim te Bože da nas ti stvarno vodiš kao crkvu, kao zajednicu, Gospode moj. Ja hvala ti Bože što ti si rasporedio i darove i talente. Hvala ti Gospode moj što ti podižeš tvoju vojsku. Hvala ti Gospode moj što ti podižeš svoje ratnike. Hvala ti Gospode moj što ti podižeš tvoju crkvu, Isuse moj. Hvala ti Gospode što ti podižeš crkvu na Balkanu, Gospode. Hvala ti što ti podižeš crkvu u Srbiji, Gospode moj. Hvala ti što dolazi promene. Hvala ti, Gospode moj, što ti donosiš silu Duha Svetoga u ljude, Gospode moj. Ja blagosiljam, Gospode, svaku crkvu tvojim napretkom, Gospode moj. Ja blagosiljam ovaj Novi Sad, Gospode moj. Blagosiljam Novi Sad, Gospode moj. Da dođe do sile tvoje ovde, Gospode moj. Da dođe do promene, Gospode.
Hvala ti, Isuse moj, što ti imaš plan za ovu crkvu, za ovu zajednicu. Hvala ti što imaš plan, Gospode moj, da ovaj grad čuje o tvoje milosti. I odavde će većina ljudi da nosi Božju milost. Da nosi Božju milost. I tamo negde gde uđete, nećete morati ništa da govorite, zato što će sama milost koja je nad vama bukvalno se prelivati na te ljude. Hvala ti, Isuse moj, na ovoj slici. Hvala ti, Gospode moj, što je to istina, duše sveti tvoja. Haleluja, molio sam se u Isusovo moćno ime. Amen.